Digitalizacija preduzeća u značajnoj meri utiče na produktivnost i uspeh u poslovanju. Ova činjenica dobro je poznata mikro, malim i srednjim preduzećima, a u poslednje vreme i javnim preduzećima kao institucijama, koje su sve više okrenute procesu digitalizacije, o značaju digitalnog poslovanja, kao i o novim mogućnostima koje ono pruža, danas je razgovarano na konferenciji u Naučno-tehnološkom parku u Nišu. Mislim da je generalno u Srbiji poslednjih nekoliko godina ta oblast inovacija, start-up preduzetništva i digitalizacije od strane najvišeg rukovodstva vrlo jasno stavljena kao prioritet i na taj način povećana svest i građana, institucije i kompanije o potrebi za tim segmentom aktivnosti. Mislim da ima puno i sredstava koje su na raspolaganju kao podrška i onima koji žele da pokrenu sopstveni posao, ali da postojećim kompanijama za digitalizaciju i da u tom smislu je vidan napredak i povećanje svesti o potrebi za digitalizacijom. Poslednjih nekoliko godina Srbija značajnim koracima napreduje u digitalizaciji i inovacijama. I ovaj današnja poseta je samo jedan od primera da su već se stekle neki osnovni uslovi da Srbija može i brže da krene napred, posebno toj digitalnoj transformaciji, prihvatanju digitalnih tehnologija, unapređivanju svog poslovanja kroz digitalizaciju. Kompanija Microsoft nudi niz alata u procesu digitalizacije poslovanja. Sad su ljudi upoznali Teams i razne druge alate koji su im u stvari značajno približili mogućnost kolaboracije. To je samo jedan stepen transformacije. Microsoft u portfolio je toliko širok da je to kompanija koja verovatno i na svetu ima jedan od najširih portfolija koje pokrivaju sve oblasti industrije i sve moguće grane u kojima može poslovanje da se razvija. Da li su to u pitanju ERP ili CRM sistemi, da li su to u pitanju sistemi vezani za poslovanje. Digitalizacija u neku ruku predstavlja rizik za konkurentnost na tržištu, ali su prednosti kada do nje dođe višestruke, zaključak je sa ove konferencije.